Ajde. Ćao svima! Stoj tamo, samo da. Samo stoj tamo. Hoću kuću da mi kupi, da me maziš, da me ljubi. Divno je! Ovo će pasti. Ajde, Kristine, dođi samo i ovo sad tu da snimam. Slavimo ko za 100 miliona subscribera. Ćao! Ajmo, idemo. Ajde, dođi. Ajde, brže. Ćao svima! Ćao.